нас сегодня важный день, bitan dan. Мы idemo u jednu organizaciju. Pa poslije pričamo vamo gdje smo bili. Šta mislite? Gdje smo idemo? Gdje idemo? Посольство? Nemoj da pričaš to. Чего? Nemoj da pričaš to. Не говори. Это секрет ведь. Мы čekamo. Znate što je ovo? Mi znamo. Čekamo. Nešto. Да, просто скоро распишемся и все. Sretli smo neku slatku baku. Ona nas zamolila da mu odnesem naočare u optiku, da njoj pomognemo da stavimo staklo. Ne znam, sad ćemo da usrećim bakicu, da dajemo neusređene naočare. Hvala Bogu, ovdje ima dobre ljudi da to rade besplatno, brzo i baš je to dobro. Žao mi baš je ona stoji iz prozora i čeka dok neko, znaš, pomogne je. Ovdje i ona živi. Kaže da sredila. Ako mama je. Znači vidite, slušajte me. Ne smijete da skidate ovako, nego samo ovako. Jer kaže da krivi na levu stranu. Razumite? Ba da. Da, samo ovako. Nije htjela da je snimam jer možda ona ne želi to da radimo. Nažalost. Znači danas, šta smo radili danas? Danas smo potpisali zahtjev za brak. Uskoro će biti pon kratenko, za mjesec dana. 6. aprila nam dali ovaj datum. Lepo da ima takva funkcija, da ne moramo da idemo za Rusiju. Jel da? Теперь она, перевожу, теперь она будет панкратенко. Нам дали дату 6 апреля. В общем, мы сегодня ходили подавать заявление. Все, чтоб я не приводила. Izašla sam iz kupatila, a sad ću da vam ispričam šta se dešavalo ovih mjesec dana. Mi smo radili online kurs za manikir, online obuku. Jer ja sam u prošlosti stručnjak manikira i imala dosta materijala koje moram i mogu da podelim sa ljudima, sa devojkama. Znači, sredili smo online kurs po vrlo povoljnoj ceni, da bude dostupno svuda, svima na srpskom jeziku. I sada smo radimo, znači, sajt u kome će biti prebrojene naše usluge koje ćemo da vršimo. Znači, to izrada online kursa bilo koje sferi, u bilo kojoj sferi. Znači, video snimanje kamerom, dronom. Obezbeđujemo prostor za ovo snimanje, za online kurs, također montažu video radimo i sve to ulazi u paket. Na tome ćemo sad da radimo sa Dimom. I dosta svega toga, reklama i ako možda slučajno vam će biti to zanimljivo, dobrodošli. I zbog toga imam ni puno vremena, nažalost, da montiram video za YouTube. Izvinavam se jer mnogo rada imamo van YouTube-a. I šta još htjela da kažem? Da, sad imamo mi ovu situaciju
između Ukrajine i Rusije. Ja ne želim to da komentiram uopšte, ne želim da komentarišem uopšte. Jedino što ću da kažem, ja veoma sam zahvalna srpskom narodu za podršku Ruske federacije. I mi to mnogo cenimo, neverovatno, da ste vi nas podržavate i mi vas također volimo i zahvalni vama što mi možemo da živimo u vašoj zemlji. Idemo na neko snimanje. Jedem na sjomku. Da, na neko slikanje, na fotosesiju. Pa смотрим, что нам сегодня предложат. Первый раз едем вместе. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la, oh, oh. Hello! Koliko prošlo mjeseca, uskoro 2 mjeseca, da bi sam ja ozvučila pobednika za moj poklon koji ću da poklonim nekome iz vas. Upravo odlučila sam da uradim to ovako. Prosto uđem na moj kanal Ruskinja u Srbiji i otvorim ovaj vlog. Otvorim ovaj vlog. Uđem u komentare, njih samo 25. Znači, zašto toliko malo? Ovo mi je zanimljivo. Ali dobro, hvala Bogu, mi smo dobili, ja sam dobila 1000 i malo više pratioca, za što vam veoma zahvalna. Sad, ajmo. Ja želim vama ko mi pisao poruke svu sreću, da bi neka praznik bude na vašoj strani. Ja malo nešto brinem. Ajde, to ću da uradim ovako. Ja ću prosto sad da otvorim oči. Ovako mogu da radim. I prosto pritisnim prstom na taj komentar i taj čovjek će dobiti moj poklon. Ste spremni? Ajde. Еще давай да? Давай еще. Koliko može? Još? Давай. Može? Давай. Ajde. Neki Dalibor N. On mi pisao privet. On mi napisao privet. Baš mi drago. Znači Dalibor N. Molim te se javi meni na Instagram. U svakom vlogu i opisu kanala se piše moj Instagram. Napiši meni u DM i mi ćemo da se vidimo s tobom i ja ću da te poklonim ovaj simpatičan poklon od mene. Super, drago mi da prošlo 2 mjeseca i ja sam već spremna da vam poklonim to. Želim svu sreću, ja mislim to je ni krajnja prilika da nešto poklonim vama i vi nešto dobijete od mene. Ja vam veoma zahvalna. Idemo dalje. Pratite me, komentirajte, vaša Anja!